Zoran Sefkerinac je učitelj po zanimanju, iz Banatskog Novog Sela je. Međutim, profesor je što se tiče agrarne proizvodnje. Kako je to uspeo? Mogu da kažem da sam isključivo poljoprivrednom proizvodnjom počeo da se bavim posle bombardovanja, znači posle 1999. godine nakon bombardovanja. Do tad sam se bavio trgovinom i držao sam jednu malu trgovinsku radnju u Banatskom Novom Selu, tekstilnu radnju, 10 godina. Da počnemo iz početka, znači završio sam Višu pedagošku akademiju u Vršcu 1989. godine i nakon završetka akademije nisam mogao da dobijem posao, pa sam počeo da se bavim nekim vidom trgovine, znači odlazio sam malo i za Nemačku i Austriju i da kažemo, to je ona trgovina, šverc trgovina. 1990. godine otvaram radnju i radnja je radila do bombardovanja. 1991. godine dobijam posao u školi osnovnoj u Banatskom Novom Selu. Radio sam zamenu, otprilike 2 tromesečja, znači jedno polugodište sam radio na zameni i video sam da nemam dovoljno vremena za oba posla, tako da sam se tad opredelio da ne radim posao u svojoj struci za koji sam se i školovao. Nisam mogao da odvojim vreme za decu, da bih pripremao nastavu, da bih bio spreman za, da kažem, da izvodim generacije na put. Ovaj deo posla s kojim sam se bavio, znači odvlačio mi mnogo vremena, tako da sam ponekad možda i nepripremljeno odlazio na nastavu. Rekao sam vam da sam 9 ili 10 godina sam držao tu trgovinsku radnju, malu, koja je dosta dobro funkcionisala, međutim, ona vremena luda kad su došla, više niko ništa nije kupovao od garderobe, tako da sam ja 1999. zatvorio tu radnju i pošto se deda bavio zemljoradnjom, znači on je bio zemljoradnik, nikad ništa nije u životu radio i hvala mu, kupio nam je dosta zemlje, za to vreme dosta zemlje, 10-11 hektara zemlje smo imali, tako da smo, brat i ja, se opredelili da malo ozbiljnije uđemo u poljoprivrednu proizvodnju. Do tad, ne mogu da kažem da je i to do tad bilo neozbiljno, ali sve to bilo malo i da kažem nedovoljno da se prehrani porodica. Već 2000. godine smo ušli u zakup zemljišta od poljoprivrednog kombinata ovde našeg u Banatskom Novom Selu. Uzeli smo 54 hektara zemlje u zakup. Ta 2000. godina je bila veoma sušna, tako da odradili smo sve, ali nažalost nismo ubrali ni jedan klip. Tu smo imali jedan veliki zaostatak u odnosu na sve. Znači, trebalo je bar 2 do 3 godine da protekne da bismo mi nadoknadili onu bazu što smo potrošili za tu godinu. I tako svake naredne godine smo, brat i ja, povećavali naše gazdinstvo, našu osnovu, našu bazu, znači kupovali smo polanac, 2, 3 parcela, sad imamo oko 25 hektara naše zemlje, imamo pod zakupom još jedno 30, 35, 40 hektara, sad ne mogu tačno da vam kažem. Bavimo se, kao što znate, proizvodnjom lekovitog bilja i tu smo
Tu smo dosta dobro razradili proizvodnju belog sleza i prošle godine smo ušli u proizvodnju šipka. To je jedna proizvodnja koja je veoma teška. Mi je proizvodimo iz semena, znači ne radimo iz reznica, proizvodimo iz semena. Zahvalio bi se ovom prilikom gospodinu Krge koji nas je uveo u taj posao. Dosta ima, znači što se tiče prskanja, ne postoji prskanje. Znači dosta ima ručnog rada i veoma veliki obim posla, da kažemo otprilike na 1 hektar, 2 koliko mi sejemo svake godine. Ove godine nismo posejali beli slez iz razloga što je prošlogodišnja cena veoma niska bila i nismo imali ni, da kažem, jedva smo pokrili svoju proizvodnju prošlogodišnju. Mogu da kažem da već nam se javljaju sad velike ove kuće za ovu godinu, ali je cena opet ostala niska, tako da smo možda i odradili dobar potez zato što ga nismo posejali. Naredne godine ćemo ga sigurno sejati jer ga neće biti na tržištu. Ali to je sve tako, znači tržište diktira i cenu, znači ponuda i potražnja. Zoran Sefkerinac iz Banatskog Novog Sela obrađuje nekoliko desetina hektara zemlje. Ratarstvo, mogu da kažem da je težak posao, ali kupovinom nove mehanizacije je mnogo olakšana proizvodnja. Vi znate da Južnobanaćani najviše seju kukuruz, tako i mi, ali mogu da kažem da smo prvi u selu počeli da sejemo soju. Evo već otprilike oko 18 godina unazad sejemo soju i ove godine smo imali, ne puno, ali da kažem jedan broj hektara, otprilike oko 6 hektara, 7 smo sejali ove godine, baš zbog plodoreda. Dosta dobro smo prošli sa njom, oko 2200 kg po jutru je posejano. Što se tiče ostalih kultura, sejemo još suncokret i pšenicu sejemo. Pšenicu sejemo samo iz razloga zato što naše njive i koje su u zakupu i koje su bukvalno naše, đubrimo stajnjakom. Znači, inače, vidite kakva je cena pšenice, ne bi je sejali ni ove godine, ali moramo 10 hektara da posejemo da bismo odradili taj deo posla koji zahteva lepo vreme i letnji period da se taj stajnjak izvlači na njive. Pa ja mislim da je to mesto potpredsednika Asocijacije poljoprivrednika, da to nisam samo ja zaslužio. Znači, to je zaslužilo najaktivnije udruženje poljoprivrednika u ovom delu ili regionu ili delu Banata ili u celom Banatu. Ne mogu da pohvalim normalno samo sebe. Mislim, ja jesam dosta aktivan i ljudi su me prepoznali u asocijaciji, ali to je, znači, to je jedan odraz aktivnosti celog našeg udruženja. Znači, bili smo aktivni od formiranja. Udruženje je formirano 5. maja. Mi smo dobili već mesto potpredsednika u junu mesecu, posle godinu i, ne znam, mesec, 2 dana. Da ne kažem, trebali smo da dobijemo i mesto predsednika upravnog odbora u asocijaciji. Tako da ja tu stvarno moram da zahvalim svojim kolegama i na učešću i na radu i bili smo, najaktivniji smo bili što se tiče, na primjer, odvodnjavanja. Znači, tu je otišlo 100 ljudi odavde iz Banatskog Novog Sela na proteste 5. januara, a zna se da je Badnje veče 6. januar. Znači, ljudi su ostavili sve da bi rešili jedan deo posla, ne posla, nego da bi rešavali to sa odvodnjavanjem i sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu.
Kao i ostali poljoprivrednici iz Banatskog Novog Sela, i Zoran Sefkerinac ima najviše poverenja u kukuruz. Pa mogu da kažem da smo mi dosta dobri proizvođači sve robe. Znači i kukuruza i suncokreta, i to je ova godina pokazala. Kukuruz je stvarno dobro rodio, vi znate, kod nas je ova prva terasa Deliblatske peščare, već su peskovi, nisu to su zemlje sve 3., 4. i 5. klase, malo imamo druge klase, znači 100 jutara od 9200-300 hektara, znači to nije ništa, ali mogu da kažem da su stvarno ljudi dosta vredni i dosta dobri proizvođači. Pokazalo se i suncokretu, mi smo imali ovde, da kažem, konkretno za svoje gazdinstvo, 1820 kg prosek suncokreta. Neki ljudi su imali i više. Ostala mesta tu kretalo se 1000-1200 kg. Znači, stvarno su dosta dobri proizvođači i ulažu u tu proizvodnju. Malo njih u Banatskom Novom Selu radi nekvalitetno, znači ne primenjuje kompletnu agrotehniku. Naravno, ima i tih, ali mogu da kažem da udruženje ima oko 150 članova i uglavnom su to mladi ljudi. Znači, to su sve ljudi otprilike do 40 godina života. Svi su oni poljoprivrednici, znači isključivo se bave poljoprivrednom. Mogu da kažem da primenjuju agrotehniku i da imaju stvarno dosta dobre prinose. Udruženje kao udruženje je veoma aktivno. Neću sad nabrajati naše akcije, šta smo mi odradili, ali počeli smo da utičemo na neke gradske strukture koje donose, da kažemo, aminuju neke stvari. Znači, počeli smo da ih stiskamo da bi se rešavali problemi. Evo, videli ste rešavanje nekih prelaza. Sad smo konkurisali kao mesta zajednica opet kod pokrajinskog sekretarijata. Ima još 5, 6, 7 prelaza preko kanala koje treba rešiti. Ja se nadam da ćemo i to rešiti. Od onih sredstava od zakupa poljoprivrednog zemljišta ja se nadam da će neke deonice puta biti bar presvučene tim šljunkom ili rizlom ili šta već treba. Ja nadam se da ćemo i to uspeti da odradimo. Zoranov deda se bavio poljoprivrednom proizvodnjom, pa je Zoranu ostalo od dede, ali pored toga učio je mnogo o poljoprivredi i praktično radio i uspeo da dođe dokle je došao, a to je visoko mesto na današnjoj lestvici poljoprivrednih proizvođača.